Naši darovi četvrti put u Aranđelovcu, Vojin Milosavljević ime organizatora, vidimo sve je spremno. Evo, hvala Bogu, za koji trenutak počiće opštinsko takmičenje najtalentovanijih učenika u okviru dobrotvorne akcije Naši darovi. Akcija traje već dva dana, prikupljamo novac za našu gradsku bolnicu, tačnije dečije odeljenje. Trudimo se da sakupimo novac i od toga da kupimo neke stvari koje će poboljšati uslove boravka bolesnih naših drugara u bolnici i to već drugi put radimo. Štandovi su bili dva dana na glavnom gradskom trgu, sad smo se preselili ovde da oni najtalentovaniji pokažu da hoće najviše da se založe i najviše da se potrude oko toga da prikupimo što više novca za ovu akciju. Inače, cilj svih škola koji su organizatori, znači organizatori ove akcije su Osnovna škola Sveti Sava, Tehnička škola Mileta Nikolić, zajedno sa svim osnovnim školama sa teritorije naše opštine. Nama je cilj na neki način da jednostavno stavimo fokus na neku društveno-socijalnu meru, znači obrazovanje u školi, da jednostavno pokažemo jednostavno aktivno učešće u javnom životu i to pokazujemo i kroz neke druge akcije koje smo obavljali u toku ove godine. Znači, pokušavamo da jednostavno učionicu oplemenimo još sa ovim konkretnim radom na ulici, tako da kažem. Ono, kad sam bio mlađi, mene majka grdila, kaže, nemoj ulice da te vaspitava, ja baš sad pokušavam kroz ulicu nekako da vaspitavamo decu na najbolji mogući način. Da li će ovde biti pobednika i šta je zapravo nagrada neka? Imamo žiri, nagrada je to da neko bude, ajde kažem, svestan da je on najviše doprineo za ovu našu akciju. Pa eto, znači, možda se večeras ova akcija zapravo i ne završava, dobrote nikad dosta, čestitamo i na ovom poduhvatu i želimo da Aranđelovčani uživaju još jednoj lepoj večeri. Hvala vam puno. Naši darovi štap i šešir, odnosno samo šešir, ti si spreman, kako se zoveš? Zovem se Petar Stanković. Koju školu ideš i koji? Ilija Garašanin. Koji si naziv? Četvrti. Da li si ranije učestvovao u ovoj manifestaciji? Nisam. I šta si spremio za večeras? Danas ću vam spremiti ples Michael Jacksona. Aha, a sam ćeš nastupiti? Da. A su tvoji drugari iz škole učestvovali?
Da, jesu, neki nisu uspjeli, ali ja sam uspio i mnogo sam ponosan za to. A ovako, humanitarno ste skupili neka sredstva, se prodavali na trgu nešto? Da. Prodavali smo igračke, slatkiše, kolače, sve. I to je namenjeno za koga? Za decu odbolele od neke bolesti, za humanitarnu akciju. Naravno, to će biti sve u odeljenju dečje bolnice gore na Bukulji. Eto, da li je važno biti dobar? Da, jeste. Just away.